Stigla je nova četvrta sezona realitija Kardashiani. Premijerno je prikazana 28. septembra, a gledaoca je dočekao žestoki sukob između dve rođene sestre, Kim Kardashian i Kourtney Kardashian. Dramatična situacija između ove dve sestre prikazana je i u prošlim sezonama ovog reality programa, ali čini se da nikada nisu bile zaista u gorim odnosima nego sada. Njihova svađa je zapravo krenula kad je Kim potpisala ugovor za partnerstvo sa Dolce & Gabbana, što je zasmetalo Kourtney, koja je sarađivala sa istim brendom na sopstvenom venčanju u Italiji. Dakle, Kourtney je optužila Kim da je iskoristila njeno venčanje kao biznis priliku da bi se spojila s Dolce & Gabbanom i napravila saradnju sa njima, što se na kraju i desilo. Sestre nisu rešile ovaj problem, a drugi problemi su počeli da se nižu. E, sada u realitiju je prikazana njihova svađa preko telefona. Pale su zaista teške reči, pominjano je i to venčanje i tako dalje. Međutim, ovaj sukob je eskalirao kada je Kim pitala Kourtney zbog čega je toliko mrzi, zbog čega mrzi svoju porodicu, familiju i rekla je da se promenila otkako je u braku sa Travisom. Kourtney je sve to negirala i rekla da ta porodica Kardashian njoj više ne treba u životu, međutim onda je Kim rekla nešto što je potreslo i gledaoce. Svi tvoji prijatelji nazovu i žale se na tebe. Svi smo zbunjeni i imamo čak i grupni chat koji se zove Ne Kourtney, u kojem pričamo o tebi i onome što tvoji prijatelji govore o tebi i pokušavamo da saznamo zbog čega si toliko drugačija i zašto želiš osvetu, rekla je Kim, a sestra joj je odgovorila da ne želi biti deo toga. Svađa se nastavila nakon što je Kourtney svoju sestru nazvala narcisom i rekla kako se sve uvek mora vrteti oko nje, a Kim je tada upitala Kourtney da li je zaista srećna. Njih dve su nastavile da se svađaju, a onda su gledaoci zamerili Kim što je u sve to uvukla decu od Kourtney. Kim je rekla sledeće: čak i tvoja deca dolaze i žale nam se na tebe. Nakon čega je Kourtney zaplakala. Onda je Kourtney čak rekla Kim da je ona jedna veštica obična i da je srećna kada je daleko od Kardashiana. Tako da ovo je bilo zaista dramatično, svi pričaju o ovome, svi su slušali taj telefonski razgovor preko videoklipa. A vi mi pišite u komentarima šta vi mislite o ovome, da li je Kim preterala i prešla granicu kada je pomenula Kourtneyinu decu? Takođe, da li vam je u redu što Kardashianke imaju grupni chat koji se zove Ne Kourtney, gde pričaju o Kourtney, ili ipak smatrate da one žele da joj pomognu jer se ona očigledno promenila? Ko je na čije ste ovde strane? Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending. Kada smo već kod Kardashian sestara, moramo pomenuti i najmlađu članicu najpoznatije reality porodice, Kylie Jenner, koja je izazvala veliku pažnju na nedelji mode u Parizu. Kylie Jenner se pojavila na Fashion Weeku u Parizu, a inače već neko vreme znate da je u vezi sa glumcem Timotijem Chalameom, ali nije sad zbog toga bila u centru pažnje. Kylie se pojavila na jednoj reviji u haljini Schiaparelli. Napravljena je haljina od svetlucave tkanine koja je istakla njene opline. Međutim, kada se pojavila ovi haljini, svi su ostali bez teksta, pošto ih je podsjetila na onu haljinu što je Kim nosila od Marilyn Monroe, i odmah su usledili komentari kako je Kylie prešišala Kim, kako bolje izgleda, i svi su gledali u Kylieine opline. Međutim, ono što su se svi zapitali u komentarima je to odakle Kylie ovakvo telo, i optužili su je da je opet posjetila plastičnog hirurga, jer Kylie Jenner se nedavno i porodila i odmah se vratila u formu. Međutim, nikom nije jasno odakle je ovoliko mali struk i ovoliki kukovi. Neki su je čak optužili da je nosila one, znate, one jastučiće koji prave fake kukove, jer prosto niko nije mogao da veruje da ona ovako izgleda. Kylie Jenner je prošla kroz veliku transformaciju tokom svih ovih godina koliko je u javnosti, i ljudi često na društvenim mrežama traže slike Kylie nekada i sada i zaista vide da se pa i ona sama, a i njeno telo dosta promenilo. Tako da te priče i šuškanje o plastičnim operacijama nikada neće prestati, pogotovo što je sama Kylie nedavno izjavila da ona skoro ništa nije operisala. Pa šta vi mislite o Kylie u ovoj haljini? Da li je za njen izgled zaslužan plastični hirurg ili ovo majka priroda? Pišite mi vi vaše mišljenje u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending. Ovih dana se dosta šuška o Melaniji Trump.
Bliski izvori kažu za Page Six da je Melania Trump ponovo pregovarala o svom predbračnom ugovoru koji ima sa Donaldom Trumpom pre njegovog potencijalnog služenja drugog mandata u Beloj kući. Ovaj izvor koji tvrdi da je Melania ponovo pregovarala sa Trumpom o predbračnom ugovoru takođe kaže da je ovo barem treći put da je ona pregovarala uslovima svog bračnog ugovora, ali da to nije zato što ga ona ostavlja ili ide bilo gde. Melania je zapravo najviše zabrinuta za njenog jedinog sina kojeg ima s Trumpom, Barona. Ovaj blizak izvor kaže da zna da je Melania želela da je Trump obezbedi više novca, a takođe postoji minimalni određeni iznos koji bi Baron trebao da dobije. Takođe ovaj izvor kaže da Melania nije želela da priča o ovom predbračnom ugovoru samo zato što bi Trump ponovo mogao da postane predsjednik, već i zbog njegovih nedavnih pravnih bitaka. Trump je i dalje veoma bogat, ali sa sve većim zakonskim problemima i ponovo pregovaranje o predbračnom ugovoru bi obezbedilo solidniju i sigurniju budućnost za Melaniju i njihovog sina ako se možda razvedu. To priča ovaj izvor. Međutim, ono što se saznalo umeđu vremenu je da je jedna spisateljica Washington Posta, Mary Jordan, rekla da je bivša prva dama pregovarala o predbračnom ugovoru još 2017. U isto vreme kad je odlagala selidbu od Manhattana do Bele kuće. Tada je ta žena napisala, Melania je želela pismeni dokaz da će, kada su u pitanju financijske mogućnosti i nasledstvo, Baron biti tretiran jednako kao i ostala Trumpova deca. Tako da što se tiče ovih predbračnih ugovora i Melanije, čini se da je ovde ona najviše zabrinuta za njihovog sina i želi da ga potpuno obezbedi. Jer se možda čak i plaši da Trump zaista ne ispadne na kraju kriv na sudu, pa Boga piti šta će se desiti, želi i ona da se osigura. Ne zaboravimo da je Melania veoma, veoma pametna žena, neki kažu čak i lukava. U svakom slučaju, ovi koji žive tamo sa Trumpom i njegovi bliski saradnici anonimno su rekli da je Melania jedna žena koja Trumpu pruža sigurnost i da utiče na njega veoma, veoma umirujuće, i kada su neki problemi, ona ga onako smiruje i sa njim je, nije hladna kao što se čini, tako da ako je to istina, Trumpu ona zaista znači u ovim trenucima kada se bori sa ovim problemima. A što se tiče tog predbračnog ugovora, verovatno ćemo saznati još više detalja ukoliko Trump pobedi i Melania postane ponovo prva dama. Tada će se mnogo, mnogo više pisati o njihovom odnosu, to smo sigurni. A šta vi mislite o svemu ovome i šta mislite o tome što Melania ponovo čačka tu po tim ugovorima? Pišite mi vi vaše mišljenje, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending.